Poslednji deo, infrastruktura. Sledeće godine ponosan sam na činjenicu koju ne može niko da nam oduzme, na ovo što smo uradili. U ovom trenutku u izgradnji imamo 394 km brzih pruga i saobraćajnica, a u planu nam je 936. Dodaćemo na taj plan još neke saobraćajnice, pa će to preći 1050 km. Sledeće godine mnogo toga završavamo i ljudi će videti potpuno drugačije lice Srbije. Ako možete da mi pokažete, ne moram da čitam sve ovo, pokažite na mapi da građani Srbije vide. Ako mogu sad da vidim, shvatit ću ja šta je. Crveno je u izgradnji, plavo je ono što dolazi tek, što planiramo, zeleno je ono što smo izgradili, ako se ne varam, ako sam dobro pročitao, jer ova slova ne vidim, ali mapu vidim. Uskoro će mnogo ovoga crvenog što vidite da pozeleni, a ovo plavo da pocrveni. Ovo crveno u sredini, to je obilaznica oko Kragujevca, Ivice, jeli? Ako vidim dobro. Dobro, to je to. I ovo crveno, drugo je Čačak, Kraljevo, tu u sredini, dobro. Ali mora brzo da se krene odmah posle toga na Kraljevo, Pazar, kao što moramo od Požege da nastavimo dalje i ovamo ka Arilju, Ivanjici, Sjenici, odnosno Dugoj Poljani i Boljarima, i ovamo ka Užicu, kao i ka Bajnoj Bašti sa konačnom izgradnjom tunela ispod Kadinjača. Ovo na severu čini mi se da je svim ljudima sasvim očigledno. Od metroa do 18 km ukupno pruge, od aerodroma do centra grada i do Ekspa, do svega drugog, ljudi ovde mogu da vide. Pruge u Srbiji rekonstruisali su ih od 2000. do 2012. 31 km, mi 843 km, oni su izgradili 0 km, mi 216 km. Kako ono kažu, to su naše pare, a ono valjda nisu bile naše, nego njihove pare. Tako su i završili, uglavnom u njihovim džepovima. Gradit ćemo još... Da, samo da vidite koliko je drugačiji životni standard danas. Po jednom podatku, 2012. ukupan broj vozila, svih vozila registrovanih na teritoriji Republike Srbije bio je 2,1 milion, a danas imamo 3,17 miliona vozila registrovanih na teritoriji Republike Srbije, više od 50% je rast, samo da vidite razliku u nivou životnog standarda i u tome kako smo tiho počeli da živimo bolje, što sebi neretko ne želimo da priznamo, što je takođe negde dobra osobina, da ja sam isti takav, uvek sam džangrizav i uvek bih želeo više, bolje i uvek sam nečim nezadovoljan, ali objektivni podaci pokazuju ipak velike uspehe. Sledeća godina, dakle, ponavljam, mir i stabilnost, tačka 1, tačka 2, najbolja godina u istoriji Srbije i što se tiče primanja ljudi i što se tiče izgradnje Srbije, potpuno drugo lice Srbije i da 1. decembra možemo da predamo ključeve u ruke organizatorima Ekspa, ne znam kako se zove ova organizacija, IAEI, Bog će znati neki, ajde sad, kao da je važno, kao da će neko da zapamti. Da mi njima predamo ključeve u ruke i da onda kao pravi domaćini se pripremimo i da danas imamo apsolutni rekord. Kazahstan je bio rekord sa 117, mi danas imamo 131 prijavljenu zemlju učesnicu, toliko da kažem i skepticima u našoj zemlji koji su protiv toga, samo da vidite da smo postali globalni hit i da ljudi žele da dođu u Srbiju i da se predstave na najbolji mogući način. Tako da u decembru budemo u stanju da kažemo dobrodošli svi u Srbiju, onda ćemo mi da požurimo još 2-3 meseca. Sve moramo do tada završimo nacionalni stadion još 2-3 meseca posle toga i da to bude jedan od 3 najlepša stadiona u celoj Evropi.